Zagorka Stojanović je tapiserista, kostimograf i scenograf, ilustrator, tkalja koja je završila Akademiju za primenjenu umetnost, kako ona to često za sebe voli da kaže. U likovni život Srbije zakoračila je veoma rano, još za vreme studentskih dana, i od tada traje njena neumorna avantura duha. Posvećena je tapiseriji, nitima i ikonotkanju, a u radosti darivanja kroz kreativne radionice, razgovore i likovne škole nesebično ovaj zanat daruje svim onima koji imaju nasušnu potrebu za umetnički lepim. Ovo je priča o svestranoj umetnici, o personi koja ne samo da kroz meditaciju, unutrašnju molitvu i niti neumorno stvara, već svoj umetnički opus nadopunjuje i šajkačama, šik odevnim komadima koje su redizajnirane, napravljene od savremenih materijala i dezena, tako da danas mogu da je nose i žene. Zagorka Stojanović, sinonim za lepotu stvaranja, za nešto što je krajnje osobeno, neobično i samo njoj svojstveno. Nedavno ste rekli da preuzimate lepotu duha bezimenih tkalja i da biste voljeli da to tkanje, zapravo čitava ta tradicija, izađe iz tog okvira arheološke građe etnologije. Šta konkretno ovaj znače za vas te niti, ta posvećenost tkanju i ikonotkanju? Pa jeste, rekla sam, zato što ja mislim da je sad na mene došao red, da je moja datost da prenosim tkanje dalje. Zato što se, tako reći, više niko ne bavi tkanjem. Ranije je bilo normalno da svaka žena tka. Dođe zima, razboj se spušta sa tavana, sklopi se, a dotle se već pripremi pređa i onda cela kuća diše sa tim tkanjem. Danas to više ne postoji, naravno. Danas u virtuelnom svetu možda tkanje, kako bih rekla, nime baš nije tako razrađeno. Ali ja mislim da je to nešto jako važno za dušu i sve što se radi rukom, to čoveku mnogo znači, on odmah vidi rezultat, a drugo, to je jedna kosmička energija kreativna koja prolazi kroz vas i kroz ruke nešto stvara. Naravno, ja se ovim bavim ceo život i tkanje je moj život i imam utisak da mi je jedna osnova nasnovana do kraja života i da ja samo kad završim jedno tkanje isečem, zavežem dole i nastavim dalje. Zato što je meni tkanje kao neko, kako bih rekla, kao disanje. I uopšte tkanje je kao neka vrsta meditacije, jer tu ide red za redom, red za redom, red za redom. I u toj jednoj, kako bih rekla, stalnom ponavljanju, čovjek je toliko okrenut ka sebi da prosto ode u neke prostore odakle može da uzme bilo šta što se posle manifestuje u delu koje radi. Tako da o tkanju bi se naravno moglo mnogo pričati, to pored što je to tradicija naša. Umetničko tkanje je jedan divan zanat koji može da mnogo energije sabije u jedan komad. I onda kad se to posmatra, onda ta energija, taj komad emituje tu energiju. I zato ja ne znam nekako šta bih rekla, tkanje volim najviše na svetu. Kako uspevate da sa neverovatnim unutrašnjim mirom budete posvećeni svemu onome čime se bavite i na čemu konkretno radite? Pa ne znam, sve nekako izlazi jedno iz drugog. Verovatno je tkanje, kao ta meditacija, to je nekako smirenje. Onda to sigurno daje energiju za druge stvari. Onda ja imam tu, kako bih rekla, osobinu, što kaže Milka, na našeg oca, da volim ljude i da se družim sa ljudima. Tako da ja imam jednu veliku komunikaciju, ali naravno kad sam ovde sama sa sobom, to je nešto sasvim drugo. Ali iz toga crpim energiju za sve. Ljubljeni brod, Bože, kak krim mnogo budi cvjetuš.
svog velikog tkačkog iskustva posle mnogih izložbi tapiserija, pre 10 godina predstavila sam u javnosti Šik Šajkače. Ne samo kao kostimograf koji želi da deo narodne nošnje u novom ruhu bude prihvaćen kao modni detalj, već i kao umetnik koji živi energiju tradicije. Otkrila sam u istraživanjima da je kapa poređenje sa nebeskim svodom, koji se u narodu zove kapa nebeska, jer simboliše prevrnutu sunčevu barku ili podržava oblik šajkače nastale od šajki vrste čamca. U srpskoj mitologiji kapa je starija od glave i zamena za čoveka. Srbin hoće sve da radi pod kapom, čak i decu da pravi, ali neće dve stvari, da se krsti i da jede. Bog stare srpske vere također nosi kapu, pa je bilo u običaju da se kapa mrtvacu stavlja na glavu ili se sa bolesnika kapa šalje na čitanje molitvi radi isceljenja. Kapu šajkaču nosio čak i Konfučije, a ova kapa se nalazi u narodnoj nošnji Persijanaca. Na glavi je ima i Sveti Jovan na fresci u manastiru Svete Katarine na Sinaju i tako redom. Ovo je bilo vrlo inspirativno da kreiram staru novu kapu, udahnjujući joj novi život u zapostavljanjem delu naše tradicije. Šik Šajkače su zapravo novi odevni komadi kojima ste upotpunili svoju kreativnost i ponudili svima onima koji imaju potrebu za umetnošću nešto sasvim novo i drugačije, samim tim da se radi o šajkačama koje mogu i žene da nose. Pa jeste, sad mogu i žene da nose kad su od različitih materijala. Ali ja mislim da je šajkača nezaobilazni deo srpske narodne nošnje, a sem toga potpuno je prihvaćena u narodu. Ja i dan danje kad odem u Mionicu na Vašar, tamo su ljudi odeveni normalno, ali svaki ima neku stariji ljudi i svi imaju običnu šajkaču. To je deo nekako srpskog identiteta. Meni se dešavalo dok sam bila u Kalanjevcima da odem u kuću mojih nekih tamo poznatih i da pitam za ženu. I sedi jedan čovjek i kukuruz tamo, kako se to kaže, kruni. I ja kažem, gde je Olga, nema je, a gde je Mihajlo? On kaže, pa ja sam. A on je skinuo šajkaču, ja njega nisam prepoznala. Tako da mislim da apsolutno je to deo srpskog identiteta. E sad, naravno, kao svaki umetnik, ja sam imala, koji ima razno razne maštarije, ja sam imala jednu skrivenu želju da pravim šajkače od svih mogućih materijala. Tako da sam se potpuno rasplamsala u tom odabiru materijala, od šljokica do šarenih, do krzna zimskih, do, ne znam, do čipki. Ja sam naprosto od svih materijala pravila šajkače. Šta je interesantno? One su kao pravi komad, nisu sasvim prihvaćene, njih čeka jedan duži put. Ali ljudi koji putuju u inostranstvo svi kupe da bi poneli, bilo kao ukras, bilo da neko nosi na glavi. Kad je u časopisu koji se u avionu deli izašao taj članak o Šik Šajkačama i meni, ljudi su doneli kući, našli moj broj telefona i naručivali da nose nazad kad se vrate. Kako ste uopšte došli na tu ideju da se pozabavite šajkačama u njihovom, ajde, i simboličnom smislu, a da pritom sačuvate tu neku, da kažem, opet našu prepoznatljivu tradicionalnu konotaciju? Pa ja sam nekako, moja je datost da prenosim tradiciju, bilo tkanjem, bilo čime. A pošto je šajkača tako jedan, kako bih rekla, dobar komad i vrlo jednostavno, onda sam ja mislila da ova sadašnja s kojom se treba poigrati, treba da bude potpuno istog oblika kao što je prava šajkača. Mi smo rasparali jednu šajkaču i onda smo potpuno po njoj napravili ove razne koje, eto sad su ukras, evo vidite ovu moju koja je. Ja sam tako ponosna. Ja imam mnogo i stalno ih menjam i volim da ja to nosim jer ljudi kažu pa kad ona nosi znači da to nešto znači. A kada govorimo o toj simbolici značenja pa sada napravimo korak dalje, gde ste ih sve izlagali?
Pa ja sam rešila da napravim izložbu, kako bih rekla, ne da razjasnim, nego da tome dam značaj. I onda sam napravila preko celih zidova kolaže sa šajkačama i jedan tekst o Šajkači od Nebojše Milivojevića, ja sam potpuno uvećala i dala sam na čitanje na toj izložbi, tako da je ceo zid bio sa tim tekstom o Šajkači. Jer mislim da umetnik ima tu odgovornost da deluje, bez obzira što on to radi uglavnom zbog sebe i razvija svoju ideju, ali je jako važno da deluje na druge. Tako da sam imala izložbu prošle godine u kući Kralja Petra, sad ću imati u Valjevu u maju i tako malo po malo mislim da će se to prihvatiti. Kako reaguje ovaj svet, ne samo običan, nego umetnički, na recimo šajkače kao odevne komade, a uopšte i na šajkače kao instalaciju? Dobro reaguju, a i boga mi, jako mi se sviđa što naše devojke to nose. Jedno mi se desilo da su za jednu svadbu sve tetke kupile šajkače da bi se pojavile na svadbi sa šik šajkačama. I to je toliko lepa slika bila. Tako da i one su znači htjele da pokažu da naša tradicija da je važna na nekoj svadbi. Tkački dvor Rakari je kulturno, pa sam pročitala, ekološko-zanatsko udruženje. Jeste, koje ste vi osnovali. Jeste. I nekako to mi je zaista fascinantno da ste pre mnogo godina napustili apsolutno u svakom smislu Beograd. Ovde ste našli spokoj, blagoslovi, ovde živite apsolutno u svom svetu. Pa kako bih rekla, čovek ima mnogo izbora u životu. I sad ja sam nekako, samo po sebi je to došlo, valjda posle tih mnogih događaja u mom životu, da sam ja napravila jedan gerilski iskorak iz mog života i da potpuno se preselila iz Beograda ovde u prirodu. Ja stvarno, pošto sam jedno vreme boravila u Kalanjevcima i to mi je dosta nekako bilo i poznato, ali nisam mogla da očekujem da će mene dolazak ovde na ovo brdo, na ovaj čuvik, toliko da preporodi. Jer ovde je takva tišina, ovde ujutru pevaju ptice, ovde je nekako jedan smiraj koji je svakoj duši potreban, samo čovek ako to prepozna i ako se odluči, onda i napravi taj korak. I ja naravno svakog dana uživam, ovde sam shvatila da je radost života probuditi se i čekati novi dan. I ovde vreme potpuno drugačije teče. To čovek prvo može da radi šta hoće, onda ima nekako kao sve vreme sveta da ima u toj tišini. I potpuno je to nešto drugačije i mnogo je dobro i to daje jedan drugačiji kvalitet mom životu. Ja sam se uvek trudila da imam kvalitet života, ali ovo što sam ovde dobila, to je stvarno nešto onako neprocenjivo i ja uživam svakog dana. Inspirisani ste životom. Neumorno se do sada svih ovih decenija unazad i u ovom kreativnom i u stvaralačkom i individualnom smislu bavite suštinom postojanja, pa kako sada onda izgleda jedan vaš običan ili neobičan dan? Pa nekako svaki dan je isti, a zapravo nikad nije isti. Ja se, interesantno je da od kada ovde živim vrlo malo spavam, prosto mi nije potrebno. Onda se ja probudim sa nekoliko motivacija, meditacija i disanja, što me uvede u taj dan. I popijem moju kafu na terasi, bez obzira da li je hladno ili nije. Imam dve divne životinje, imam belu kučku i imam mačka koji se zove Ljubavi. I posle toga idem na plivanje, zato što ja svakog jutra plivam u hotelu Vrujici u zatvorenom bazenu 600 metara. I posle toga se osjećam da stupam u jedan dan pun iznenađenja, jer sve je avantura zapravo.
od toga da li će neko da dođe, da li ću ja da odaberem da čitam, da li ću da tkam, naravno najčešće tkam, da li ću tražiti materijale za šikšajkače, da li ću skoknuti do Valjeva da nešto nabavim ili kupim, ali u svakom slučaju ovde sam osvojila slobodu, što mislim da je ono nešto čemu sam težila celog života. Nekako je samo po sebi značajno da umetnik vašeg formata, jedna zaista osoba toliko kreativna, se izmesti i bukvalno preseli ovde i čitav ovaj kraj animira brojnim događajima. Pa što bi u Ministarstvu kulture rekli, decentralizacija kulture. Pa jeste, ja sam, naravno, gde god sam, ja mislim da nešto treba da uradim. I tako sam došla na ideju, pošto sam ja i kostimograf, pošto imam tu lipu staru preko 150 godina gde se završavala litija, ja sam došla na ideju da napravim jednu malu pozornicu pod lipom. I tu su naravno dolazili istaknuti umetnici koji su govorili svoje monodrame, jer pravom umetniku uopšte nije važno da li nastupa u Carnegie Hallu ili pod lipom negde, jer on ima potrebu da tu svoju umetnost ispolji na najbolji mogući način. Tako da su do sada imali smo divne neke koncerte, prezentacije knjiga. Bio je Petar Božović, gostuje svake godine, Ljubivoje Ršumović, Rada Đurićin je govorila Desanku. Ma mislim, to je bilo prekrasno. Onda sa jednom godišnje, odnosno svakog avgusta, dajemo u čast Živana Saramandića koncert. Tako da uvek pevaju ili njegovi učenici ili pevaju mladi ljudi iz Valjeva, a jednom je došao i Bora Dugić. To je bilo čarobno. To je bilo 200 ljudi u dvorištu. To je bilo sjajno. Ja naravno pišem plakate ručno 12 komada i onda raznesem svuda gde treba, gde mislim da će ljudi videti. I sad se to malo i pročulo i ljudi pitaju kad će šta biti. Bila je Mira Bobić Mojsilović. Onda imali smo veče Mime Dmitrović, pesnikinje iz Čačka. To je isto bilo jako, jako lepo i posećeno. Tako da Neleta Karajlića smo knjigu, kako se zove, Fajron tu Sarajevu promovisali, Vule Žurić je vodio tu promociju. Hoću da kažem da se to u svetu negde dešava. To bi bio događaj, ne znam nija kakav. A ovako ostaje samo naš događaj, ali i to je dovoljno. Jer mi smo svi obogaćeni. Kad ostanu ljudi posle predstave, onda glumac sedne tu i svi se okupe, onda razgovaraju sa njim, onda se tu ponešto jede, pije, razgovara i svi odu ozareni. I sad u ovo sumanuto vreme, šta ćete više nego da napravite srećnim 100 ljudi? Barem 5 sati. Eto, koliko se to dešava. Neverovatno ste skloni samo posmatranju, introspekciji i nekako me samim tim interesuje šta je to što vašu čitalačku svest obogaćuje, šta je to čime se trenutno bavite, jer znam da taj proces produhovljenja kod vas neumorno traje. Pa šta bih rekla, samoća je na neki način najživlji deo moje duše, jer tu se svašta dešava od ideja za nove izložbe do nekih razmišljanja. Ali naravno ja volim da čitam, imam tu naviku, hvala Bogu. I mogu da kažem da sad čitam Pomor i strah Vuleta Žurića, jer sam ga srela ispred Delfija i on me uzeo za ruku, otišao i kupio mi njegovu nagrađenu knjigu. Tako da ja hoću da pročitam, pročitala sam je i sad ću mu se javiti, jer uvek voli svako i autor da čuje taj nekakav eho šta je uradio. Onda naravno, Nele Karajlić je napisao tu Solunsku, to je sjajna knjiga, bila sam i na promociji, a sem toga pravila sam Nele tu kostim za nastup na Beer Festu. Tako da sam, pored toga što sam bila i likovni umetnik, a i pročitala sam, knjiga je isto sjajna. Mnogo mi je značila knjiga Tarkovskog. Čim sam videla da je prevedena, Martirologium, to su njegovi dnevnici, to je ovako jedna divna knjiga, ja sam preko Lagune u Valjevu to naručila i celo leto sam duhovno bila sa Tarkovskim. To mi je mnogo značilo. Ja znam njegov opus, ali taj neki njegov način kako je on to sve, kako je bio zapravo
nepriznat, a genijalan, što je izgleda sudbina svih takvih ljudi. Onda, sad sam kupila i knjigu od Rajka Grlića, tako stoje stvari, i uopšte čeka me mnogo knjiga da pročitam, ali uspevam i volim ih. I uopšte, kad čovjek puno razmišlja, onda kad čita, onda se desi potpuno jedna rečenica u knjizi da vam nešto otvori. I to je sjajno, zato što sa ja kod Lazareva pronalazim uvek nešto što mi je važno za moj duhovni razvoj. Tako da čitam. I dobro je što sam ovde na neki način, kako bih rekla, skrajnuta. Imam i više vremena, bez obzira što mi dolaze ljudi, što borave i što radim to sve što radim. Imam i baštu malu, ali nekako čitanje je moja velika ljubav. Šta je interesantno? Ovde ne slušam muziku. To je ja za koju muzika, kako bih rekla, kao tkanje, neki deo života. Uopšte, ja imam puno snimaka savršenih, duhovne muzike, klasične. Ne, ja ovde živim u tišini. Što bi se reklo, slušam tišinu. Jer to je interesantno, leti recimo, ta tišina nije tišina više, nego neki bruj. Tu onda odjednom, čovjek to samo može da osjeti tako u samoći i u prirodi. Odjednom tako puno nekih zvukova, nekih insekata, baš bruj, to je ta reč. Tako da, eto, na moje čuđenje ne slušam muziku. Gledam malo televiziju. Ovo je prilika da nam nešto možda više kažete ili razotkrijete deo priče koja se odnosi na istoriju i hronologiju, dakle, ovog imanja i porodice koja se igrom slučaja preziva isto kao i vi. Ma to je stvarno jako, jako zanimljivo. Ja sam nekako pripremu za ovaj život ovde imala u Kalanjevcima, u jednom selu između Aranđelovca i Ljiga, gde sam boravila povremeno koristeći kuću mojih prijatelja. Ali kako oni tu kuću nisu htjeli da prodaju, ja sam počela tražim neko imanje gde bih ja mogla da dalje živim u prirodi. I onda mi je Peca Petrović, čuveni biolog odavde iz Paštrića, rekao da se prodaje ovo imanje Stojanović, oni tako naglašavaju. I ja kad sam došla i kad sam videla i kad sam osetila tu energiju, ja mislim da ovo mesto ima potpuno neku posebnu energiju, ja sam samo mislila kako ću doći do tih belih kuća, jer kuće su bile totalno zapuštene, totalno, sve je bilo zapušteno. To je imanje gde 50 godina niko nije živeo, možda i duže, ali su samo neke izbeglice godinu dana živele, tako znači potpuno bilo zapušteno. I onda sam ja nekako prodala stan u centru, kupila na Čukaričkoj padini, a sve što mi je bila jedna veća suma, ja sam to ovde uložila. Ali kako? Da ništa ne narušim od ovoga što postoje. Znači, prozori su ostali kakvi su bili od uvek sa tom rešetkom, što ja možda danas nikad ne bih stavila, ali tako je to bilo. Onda, prozori su plavi, zato što po našem verovanju to odagnava zle duhove. Onda sve sam ostavila kako jeste, sama sam sebi napravila komfor, naravno tražila sam vodu, na 80 metara sam našla vodu. I ja sad imam sve, kako bih rekla, što mi je potrebno da živim. Šta je interesantno? Ta porodica Stojanović je bila jako bogata. Ova soba u kojoj je sad moj atelje, to je odžaklija. I tu kažu da su se uvek dešavale velike, kako bih rekla, zabave. Uvek su se kod tih Stojanovića dešavale, to je bilo veselo, sviralo se, pevalo se. I kako se desilo da ja posle koliko godina nastavim to isto na neki način sa mojim pozornicom pod lipom i sa okupljanjem ljudi. I oni su imali jednu Milku i jednu Zagorku. Mislim, to je stvarno nešto. Ja mislim da je ovo imanje mene čekalo.